Sada idemo do naše reporterke Biljane. Pucanjem vodovodne cevi u Kačarskoj ulici u Beogradu urušio se asfalt, zbog čega je u rupu propao dostavni kamion. Videli ste onu fotografiju juče. Nakon nekoliko sati kamion je izvučen, kvar na vodovodnoj mreži je popravljen. Kakva je trenutna situacija? Biljana Aleksić proverava. Izvoli, Biljo. Dobro jutro, još jednom, evo iza mene možete vidjeti ovu rupu u koju je upao juče dostavni kamion jer je pukla vodovodna cev, nastala erozija zemlje i urušio se asfalt. Saobraćaj u ovoj Kačarskoj ulici je zatvoren za sva vozila iz pravca Kostolačke ulice, ne može niko da prođe, kamion je izvučen, vozač na svu sreću nije povređen i stanari ove i okolnih ulica imaju vodu. Međutim, kamion kada je upao napravio i neke dodatne probleme koje... To pitam Jelenu Pronić, PR-a iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Jelena, dobro jutro. Dobro jutro, da. Nažalost, svi smo imali prilike da vidimo nakon pucanja naše vodovodne cevi FI100 koja je sprala određen deo, ajde da kažem, zemlje, peske ispod asfalta i pod težinom tog dostavnog vozila koji je bio kamion. Vozilo je, nažalost, propalo u rupu. Srećom, niko nije bio povređen, što je najvažnije. Nakon što su nadležne gradske službe izvukle vozilo iz rupe, naše ekipe su poprilično brzo popravile kvar, tako da već roku od 2-3 sata stanari i Kačarske i Kostolačke ulice su imali vodu. Trenutno je ovaj kvar na vodovodnoj cevi saniran, stanari ovih i okolnih ulica imaju uredno vodosnabdevanje, ali trenutno je na redu naša kanalizaciona mreža. Pošto je juče voda koja je nailazila, ona je nosila pesak, blato i ona je prosto zapušila određene neke šahtove i trenutno postoje problemi na kanalizacionoj mreži što stanari i građani neće očistiti. Naše ekipe trenutno ispiraju mrežu da bi isprili to vodoblato da bi mogla kanalizacija uspešno da odlazi i na redu je zatim snimanje mreže i popravke kvarova što će trajati nekoliko dana. S obzirom da su kanalizacije cevi na nekoj većoj dubini, obično na dubini većoj od 3 metra, zato i kažem da će malo trajati zbog toga što prosto i otežene su vremenski uslovi za rad, vidimo svi da je u Beogradu i minus i palo je dosta snijega, prosto moramo obezbediti sve te rupe i da bi radnici pre svega bili bezbedni, ali ono što je najvažnije, znači radovi se završavaju u roku, trenutno zatvorene za saobraćaj, a svi stanari imaju uredno vodosnabdevanje. Evo moram da vas pitam, građani su prijavljivali problem, kažu da niko ne izlazi na teren, pa samo da razjasnite tačno šta se desilo. Da, naime, u javnosti je zabuna nastala zato što je bilo dve prijeve. U nedelju tokom dana je prijavljen bio kvar u Kačarskoj ulici, a kvar gde je zapravo u Kostolačkoj ulici gde je nastao veći problem je bio prijavljen u 4:30 ujutru. To jeste, mislim, sve posledice istog kvara, ali evo konkretno gde je kamion, nažalost, upao u rupu, odnosno gde je voda odnela, taj kvar je bio prijavljen u 4:30 ujutru. I naše ekipe su već bile na terenu, oni su se uputile i na ovo mesto i bukvalno neposredno pre dolazak naših ekipa, nažalost, desila se ta nemila situacija sa dostavnim vozilom. Hvala vam, Jelena, puno, evo, ostavljamo vas da završavate radove, a još jednom da apelujem na stanare ove ulice da budu strpljivi, bit će neki radovi u toku i da još jednom kažem da je ovde saobraćaj u Kačarskoj ulici zatvoren za sva vozila. Irina Žiko.